baš je glup ovaj novi stan u koji sam se preselila. Odvrtno je. Ah, ali to je bolje nego da živim s ovom ludačom Žaklinom. Glupe kugle. Nikad se neću navići na ovaj prostor. Gde je ovdje krevet? Ovaj. Leone, izvini ako ti smetam. Leone, da li si ovdje? Da, ovdje sam. Od kada ti živiš ovdje? Mislim, zar nisi ranije živa u onoj lijepoj kući na brdu? Pa... Jel' sve u redu? U stvari, nije. Ne, nije. Moram ti nešto ispričati, dođi. A, Leone, što to radiš? Udobno se smesti, pa ne ti ispričam. Evo, sve je bilo ovako. Sjećaš se šavice na najbolje drugarice Žakline? Auć! Da, sećam je se. E pa, ona je moja bivša devojka. Znam to, šavica mi je rekla. Raskinuli ste, zar ne? Da, ali ne onda kad smo ja i ti počeli da se zabavljamo. Molim? Ne, sada. Ona me nagovorila da budem sa tobom i da ti slomim srce i da onda tako povredimo šavicu. Ali ja sam je ostavio i sada mislim da bi trebalo iskreno da budemo ti i ja. Šta pokušavaš da mi kažeš? Da si me prevario, lagao, da je sve bila laž i da sada hoćeš da budeš sa mnom? Nisam tako mislio. Ti nikad ništa nisi mislio. U tome je problem. Žao mi. Ne treba tebi da bude žao. Čekaj! Dođi ovuda. Kuda me vodiš? Ostavi me na miru. Au! A, ovdje je mokro. I trebalo bi da bude mokro. To je bazen. Zašto si me ubacio u bazen? Zar nije zabavno? Nije. U redu, žao mi je. Možemo biti par. Stvarno, ne ljutiš se? Ljutim se, ali si suviše sladak. Sada moram da idem kući ili će šavica poludati. Vidimo se. Ćao, ljubavi. Ne brni, vratit ću se. Čoveče, prihvatila je ovo bolje nego što sam mislila. Nikad se neću navići na ovaj glupi novi stan.